22. augusta. Popova plaža. Prvi turnir u odbici na pesku pod originalnim nazivom. Dođi na pesak. Dođite da učestvujete. Ili da gledate one što učestvuju. U sklopu turnira biće održan i humanitarni turnir u Zimi Zami Zoom. Kotizacija za Zimi Zami Zoom je jedan slatkiš bilo koji. Svaki slatkiš koji se prikupi od humanitarnog turnira Zimi Zami Zoom biće doniran u dobrotvorne svrhe dečijem vrtiću. Vidimo se.